Jer, brate, Milija morao da prestane da se bavi muzikom jer je mu je propala muzika i otvorio OnlyFans, brate, postao profesionalni trkač kurca, brate. Jer ja ne volim uglavnom ljudi koji su foliranti, ali daleko... Mnogo dugo online, mnogo dugo se, uličari, brate, na mom imenu. Ja znam da je on istripao da je kriminalac, da je, brate, ulica. Te brovi se peckaju baš. Ja se plašim šta će bude BFC 2, majke mi. Ljudi, jeste ispratili dramu između Milija i Vojaža, brate? Nešto mi izlazi. Au, brat! Ljudi, jeste ispratili šta se dešava, alo? Gledaj sad, brate. Ajmo ovako. Prva izjava, da vidimo jedan po jedan da gledamo šta se dešava. Vojaž, Devito, to bi bilo gledano. Reci mi, brate, da imaš nekog, da se biješ s nekim, koga bi zabadao u glavu? Pa ne znam, brate, ima ih dosta, brate. Ima ih dosta. Napadanje teško. Šta znam, brate, ono. Možda Vojaž, Devito, to bi bilo gledano. Da, ali morali bi da mi plate mnogo, a kapiram i njima, ne bi se to nikome isplatilo. Nemoj ti, Mili. Nemoj ti da se brineš, burazeru, da li je mnogo para nekome ili nije mnogo para nekome, buraz. Ako Mili hoće se bije protiv Vojaža i Vojaž hoće protiv Milija, ljudi, ja mislim da bi bilo fair sa moje strane da taj meč organizujem, jel se slažete? Brate, to bi bilo ono, brate, next level. Davo je u četu za moju ženu, vi, da ne bude više, da ne može niko posle da je prozija kao nesprema. Na lajvu je pospremila gajbu. Respekt, ljubavi. Respekt. Nemam pojma, znaš. Svakako da ima dosta, jer ja ne volim uglavnom ljudi koji su foliranti, ali daleko... Mili pecka, alo, pecao ga mali, od toga da... Čekaj, izvini, samo ovdje komentar. Kako misliš da su gore kockarice na svaku koraku nego internet kocka? Mladi ne mogu ući u fizičke kockarice jer ih odmah izbace, a to što im stoji, brate, Mozart, MaxBet, sve im ako šljašti, to ništa, ćutiš, a? A pošto mogu da uđu na kripto kazino, pošto svi klinci imaju kripto, jel? Ćuti bre, majmune bre, ua retardi bre, el retardi bre, svi. 5 sabova, glory roleplay, respekt. Sad neki hejt tu postoji, znaš. Samo, nemam pojma, ali ima ih dosta. Pored njih dvojice ih ima brda, ali nisu ni vredni pomena, znaš, da. Tako da, ali to su neka rivalstva, znaš, kao koja su tu. Mada, ne opterećujem se previše ja ljudima, i tim stvarima. Dobro, Mili je izazvao Vojaža na boks meč. Mene zanima da li je Vojaž odgovorio, brate. Znači, Vojaž je ovo njemu odgovorio, ajde vidimo šta je odgovorio. Suštinski, brate, pita njega novinar kao, koga bi najradije iznabadao u glavu se stradi, ili tako? Suštinski, brate, pita njega novinar kao, koga bi najradije iznabadao u glavu se stradi, ili tako nešto, u tom smislu ga pita. I brate, ležerno, lagano, kao kaže Vojaža, ne znam koga naveo Devita, ne znam kao, ali Vojaža je prvog pomenuo, kao on baš ne voli folirante, ovo. Ja, suštinski, brate... Stani, pecuno se Vojaž ovde malo, a? Kao Vojaža je prvog pomenuo, kao... A? Kako širi trash odmah na Bobby Beverly. Da. On baš ne voli folirante, ono. Glumi neku ulicu, mene vidi iznabada u glavu, a prethodno je dosta, brate, mnogo dugo online, mnogo dugo se, uličari, brate, na mom imenu. I sad ja sam iz fazona, buraz, okej, kao, razumem njegov gas, ja znam da je on istripao da je kriminalac, da je, brate, ulica. Te brovi se peckaju baš. Te bra. Šta će da izađe iz toga? Da je naš... Ali džaba ti kume sve to, jer šta će ti, brate, ta ulica ako stvarno uđemo u taj ring, kao šta? Pecka ga Vojaž, brate, a? Može da uradi, razumeš, mislim, opet, nehumano je da ja uđem u ring sa njim. Dobro. Stvarno znam da je nehumano, jer ne postoji... Ljudi, jel vreme da dovedemo Milija pa Vojaža u live? Jel to priča, braćo? Ne znam, brate, ja mislim da se ovo samo tučom može rešiti. Jel se to dešava, buraz? Postoji način, bilo kakav, na koji on može da se spremi da mene pobedi, a opet, s druge strane,
S druge strane, jastuk... Izvinite nas. A ovo me prenijelo, brate. Jel može ovo da si seče nekako? Bi mu puko šljucu, brate, kad god ga sretnem, ono, to je 100%, zato što je... Šta? A opet, s druge strane, bi mu puko šljucu, brate, kad god ga sretnem, ono. A šta je šljuca, brate? Ja šljuca šljaga. Pa to ti ono između pesmice i šamara. Ali te bro, na šta je do jaja? Što imamo za BFC 2 Deki BMW vs Bimba, potencijalno Vojaž vs Mili. Već imamo 2 prejaka meča. I Delić vs Marko Jack. Buraz. Bez zajebavanja. BFC 2 će da bude... Pa, moje mišljenje će BFC 2 da bude još ubedljivo gledaniji od BFC 1, brate. Jesu ovo, brate, jezivi mečevi, brate, jezivi mečapovi, brate. Zapravo. Jel da? Goldi Šarke potencijalni, da, to ako se desi. Ne, bit će bolesno. Ljati Fileksa. Da, bre, imamo, brate, Gedža, Medži, Ljati Flex. Brate, ali će bude... Kako će lud da bude BFC 2? Jebem ti život, brate. Brate. A koji profi meč da bude? Moramo neki profi meč dobar da smislimo, brate. Jođir Luka Silni. Da, BFC 2 će bude od 3 milijuna ljudima da gleda. Ja se plašim šta će bude BFC 2, majke mi. Vaso Nedžvin, Ljapi Trajko, da. Ali ne znam da li da ispucam... Moram 10 ujutru početi, brate. Ne znam da bude i Vaso i Nedžvin, brate, će sve jake mečeve da ispucam u jednom BFC-u, brate. Ne znam da će imati toliko para, ljudi, to su ozbiljne pare, jer su to ozbiljni borci. Ne, mislim, kao nisu ozbiljni borci svi, ali, brate, tražit će svi lovu ozbiljno, razumeš? Tako da vidjet ću. To što je baš pogazio mnogo stvari, mnogo puta me isprozivao i mnogo je bezobrazan u više navrata. Različujem da kupim neke ove Van Cleef narukvice, šta kažete? Bio, brate, i prema nekim mojim bliskim ljudima je baš bio bezobrazan i prema meni otvoreno je bio bezobrazan. Tako da ne znam, ono, šta god on doće, Buraz, ja bi privatio. Što se mene tiče, na BFC-u bi radio, brate, za džabe, ceo moj honorar bi dao humanitarno. Okej, ovo je W, Buraz, ovo je W. Došao bi samo sa, ono, željom da se, ono, ponabadamo on i ja i, znaš, ali opet... Okej, da li ima još dalje nekog odgovora, stani, ovo je Milijeva reakcija, dobro. Aha. Okej, Milija odgovorio, znači posle ovoga nemamo ništa na temu boks meča, Buraz. Ima i ovdje gde Vojaž proziva, aha. Što se mene tiče, na BFC-u bi radio, brate, za džabe, ceo moj honorar bi dao humanitarno, došao bi samo sa, ono, željom da se... Jo, La Vida Loka Tamara Bojanić, da, Buraz. Ma ima, brate, tuča koliko hoćeš, brate. Ono, ponabadamo on i ja i, znaš, ali opet, da li je humano? Znaš, ne znam da li bi, kao po kom parametru to treba da merim. Koju bi disciplinu uopšte radio sa likom koji ništa ne zna o tome. Da, baš ga masakrirao Vojaž. Tera, realno, ja da sam Mili, ne znam da li bih prihvatio, zato što realno Vojaž, Buraz je spremniji, ono i trenirao je i to. Ali ako Mili pristane, onda, brate, iskreno, Mili je ulica, brate. Treba imati muda da prihvatiš taj meč. A sad, možda je Mili u fazonu da bi se ulično potukao protiv Vojaža. Možemo i to da organizujemo, Tero. Šta, damo im po flašu da je razbiju i gas. Ko zna, brate? Zavisi. Bakara, to sve u 2 BFC previše za 1. Brate, ali treba da bude show. Treba da bude show, da se vidi Tebra ludilo mozga, brate. Znate šta su mi, ljudi? Slušajte ovo. Čekaj da završimo reakciju pa ću da pričam dalje za sledeći Stan Killing klip. Opet ja njemu činim medveđu uslugu, brate, kapiraš? Ne on meni. Da. Jer, brate, Emilija morao da prestane da se bavi muzikom jer je mu je propala muzika i otvorio OnlyFans, brate, postao profesionalni trkač kurca, brate. Tebra. PDK Vol 2.
Da. Jer, brate, Emilija morao da prestane da se bavi muzikom jer je mu je propala muzika i otvorio OnlyFans, brate, postao profesionalni trkač kurca, brate. Kapiraš priču, brate. Jebe ti kurac. Ne znam, brate, ne znam da li da se spuštam na taj nivo, ali, brate, Emilija... Brate, ovo je ozbiljna priča, buraz. Ovo je ozbiljna priča, buraz. Vojaž ga masakrirao, brate. Masakrirao ga Vojaž. Morat ćemo da napravimo live da dovedemo i Milije i Vojaža, te, brate. Odvojeno, naravno, da ne bi, brate, zakrvili na licu. Mislim, gledaj, realno bi bilo zanimljivije da dovedemo i Vojaža i Milije u isto vreme, ali ne verujem da bi Vojaž pristao, iskreno. Ma ne verujem da bi Mili pristao, brate. Oni bi zakrvili ono na licu mesta, brate. Jebi ga, oni su, brate, reperi, to je prava ulica, to je prava drama, te, bra. Pravo ono... nepodnošenje, bude.